Ćao, ćao! U ovom videu ti pričam svoju priču o tome kako sam uspeo da na prirodan način podignem svoj nivo slobodnog testosterona za 50%. To mi je dosta pomoglo u tome da imam više snage, da nabacim nekakvih 8 kila uglavnom mišića, da imam mnogo bolje raspoloženje, mnogo jači libido i tako dalje. U ovom videu pričam o tome šta sam sve radio u svom životu, šta sam promenio i kako sam se ponašao i naravno koje sam suplemente koristio, čemu mogu baš dosta da se zahvalim. Krkni taj subscribe da se pretplatiš na ovaj gotovo kanal i onda idemo da pričamo o ovoj jako korisnoj temi. Teška ova kamera se nosi u ruci, mora je stavim da sedi. Opala! I ajde da obrazložim malo svoju situaciju, svoju ideju i potrebu da se bavim testosteronom i hormonima. Uopšte, onaj ko me prati zna da ja već jedno 3, 4, 5 godina unazad imam kao jedan od svojih fitness ciljeva ideju da podignem svoj nivo mišićne mase. To će uticati na snagu, uticat će naravno odmah na estetiku i to je nešto čime se ja bavim. Dakle, želim u tome da napredujem, kako bih znao te stvari, kako bih mogao u tome da pomognem drugima, da vama pričam i tako dalje. Ali nikada celu stvar nisam dovoljno ozbiljno shvatio, nego kao ajde, to mi je jedan od ciljeva i onda polako ja napredujem iz godine u godinu, ali u ovom trenutku stvarno sam to postavio kao svoj primarni cilj kada je fitness, kada je trening u pitanju i tome sam pre svega prilagodio trening, prilagodio ishranu, pričao sam o tome u ovom videu ovde i osim toga bavio sam se dosta prirodnim dizanjem nivoa testosterona. To je ono prva moja motivacija. Osim toga, u ovom trenutku nivo testosterona je apsolutni hit, pogotovo ono u svetu muškaraca i svi žele da imaju viši nivo testosterona, bez obzira na to koliko sada imaju testosterona, u svetu je hit TRT. Dakle, to je neki guilt-free naziv za pucanje steroidima, jer kao steroidi su super fiziološki nivoi testosterona, a TRT su neke fiziološke granice. Dakle, koliko bi ti u idealnim uslovima mogao da imaš? Ja odmah da kažem, na početku ovog videa da sam ja protiv toga. Pre svega zato što je ljudsko telo sistem i u tom sistemu postoje razni aspekti, a ne samo testosteron kao da podigneš, isto tako hormoni su sistem, tako da oni svi treba da budu u balansu i nisu svi napravljeni da imaju te neke visoke fiziološke granice testosterona, nego jednostavno sve to treba samo da funkcioniše, da radi i tako dalje. Ova stvar mi je ušla u fokus pogotovo kad sam otišao u Dubai drugi put i ono kao već poznajem ljude, dosta se krećem među tim fitness svetom, idem na fitness sajmove i tako dalje. U jednom trenutku sam bio fazon, brate, ovde su svi na testosteron. I kao, nisu oni niti fizik takmičari, niti su crossfiteri, niti kao imaju neku neophodnost da imaju testosteron da bi što bolje izgledali, ali jednostavno tamo ljudi mnogo rade, malo spavaju, ne stižu toliko dobro i kvalitetno da jedu i uzimaju testosteron da bi mogli dobro da izgledaju, da bi bili dominantni, da bi imali tu dominantnu mušku energiju, da bi mogli dosta da rade i siguran sam da mnogi uzimaju i TRT i steroide, čak ono do superfiziološke granica bez posledica, ali opet to su neki, nekome i male količine, neko samo da pogleda može da mu bude ozbiljan bedak. I ajde na kraju ovog uvoda, pošto vratno 50% vas gleda ovaj video u nadi da će da se pukne nečim i da na prirodan način podigne nivo testosterona, samo da kažem da je najtoplija preporuka da pre svega izmeriš nivo testosterona i još nekih stvari da bi znao da li ti to treba i šta ti uopšte treba i tako. Osim slobodnog testosterona, treba da izmereš i sex binding hormon globulin, vrlo važna stvar, prolaktin, estradiol i kortizol. To su neke stvari koje imaju veze i koje mogu da utiču na celu ovu priču i na naravno simptome visokog i niskog testosterona. I ajde kad pričamo o tome, ja sam na svom prvom testiranju imao 25 pikograma po mililitru slobodni testosteron. Referentne vrednosti su od 15 do 40, znači ja sam bio neka sredina, donja polovina i tako dalje i u isto vreme sex binding hormon globulin mi je bio preko 70, što je iznad referentnih vrednosti. I kad sve to sabereš, definitivno da je bilo mesta za unapređenje. Sex binding hormon globulin je u suštini protein koji za sebe vezuje slobodne seks hormone, u ovom slučaju je li slobodni testosteron o kome pričamo, i s te strane on ne može nama da da te benefite koje mi od njega očekujemo, nego se to vezalo negde drugde i nije radilo posao.
Srećom, sve to može da se optimizuje i prirodno, pa sada krećemo da pričamo o suplementima pre svega koje sam koristio. Suplement koji mi je verovatno najviše pomogao je Tonkatali. U pitanju je biljka koja pomaže u dizanju libida, snage, erektilne funkcije, plodnosti, kao i u smanjenju stresa, tako bar po defaultu piše kad se raspituješ za Tonkatali, to sve u stvari radi testosteron. Da ne bih sad dobio 400 poruka iste sadržine da me pitate koji je brand, ovo je dakle totalno strani, totalno nesponzorisani Applied Nutrition, meni strani naravno, bio je kod nas da se kupi. 40 dana sam uzimao 1200 mg, dve tablete i posljednjih 20 dana 1800 mg ili 3 tablete. Bez neke zapažene promjene u osjećaju koji sam imao, ali sam ja to probao tako i mislim da mi je na početku trebalo nekakvih desetak dana da osetim prve promjene, a onda u nastavku i do dana današnjeg osjećaj je ostao isti. Ostao je super. Suplement sam dakle pio uveče pred spavanje na prazan stomak, baš kao što piše na kutijici, što najčešće treba i raditi. I za one koje mrzi da istraže stvar, Tonkatali je adaptogena trava, znači nije hemija, nije steroid i nema neke nus pojave kojih se treba plašiti poput ubijanja prirodne proizvodnje testosterona, ćelavosti, kad staneš pa kao osjećaš se loše itd. A naučna strana ove moje priče može da se vidi na dosta naučnih istraživanja koja su sprovedena. Evo, ja ću u opisu ovog videa da vam priložim ovu šestomesečnu studiju kao i ovu meta-analizu, a ostalo možete da istražite sami. Sljedeći suplement kojome također dugujem dosta zahvalnosti je bor. Boron, hemijski element. Ovaj suplement pomaže u spuštanju sex binding hormon globulina i samim tim dozvoljava veću količinu slobodnog testosterona da bude prisutna u telu i da naravno radi ono zbog čega smo se mi našli u ovom videu, al tako. Tonkatali se također dovodi u vezu sa spuštanjem ovog hormona, ali dosta umereno, dok je bor prvi na listi. Dosta je važno imati sve hormone u balansu i na nekim dobrim vrednostima ukoliko želimo da funkcionišemo dobro kao sistem. A to je jedino održivo po mom mišljenju. Još jedna adaptogena travka koju sam koristio u ovom procesu je Rhodiola rosea. Neću mnogo da pričam o njoj zato što nemam baš nekih dokaza da je direktno utiče na povećanje testosterona, ali su dokazana antiinflamatorna i antistres svojstva koja također moraju da utiču jako pozitivno na celu priču ako za time ima potrebe. Posljednji suplement koji sam koristio u delu ovog procesa je ashwagandha, dakle ne sve vreme, nego recimo posljednjih 20 dana i već sam rekao u videu o suplementima za prirodno podizanje testosterona da je ona dokazana od pomoći u cijeloj priči i da koristim kruk sa švagandu koju imam na mom v1shop.rs, kao i neke stvari, neke suplemente o kojima ne pričam u ovom videu, a uzimam ih redovno zato što oni jednostavno predstavljaju neke osnovne ljudske potrebe, osnovne potrebe svakog čovjeka. Osim suplemenata za podignut nivo testosterona moram da zahvalim i dosta unapređenom spavanju. To je najmanje što mogu da kažem za sebe. To je nešto sa čime se ja godinama borim, jer sam ono kao gradski dečko koji ima bezbroj drugara, bezbroj opcija svakog dana. Uvijek sam ono kasno legao kad sam mogao, kad košarka i neke obaveze to nisu tražile da bude drugačije. Onda sam i relativno kasno ustajao, nekad je norma bila od 2 do 10, pa od 1 do 9, a onda kad sam otvorio prvi tim bilo je neradovno, ono kako kad, nekad moram u 15 do 6 da ustanem, a sad mogu da se pohvalim da sa bebom ležem pre 10 i ustajem oko 6-7 bez budilnika i da osim toga što spavam u idealno vreme i uvijek u isto vreme, koristim masku za oči da ono napravim totalni mrak, čepiće za uši da malo neutrališem buku i flaster za usta da bih disao sve vreme na nos. Tako da, eto, u celoj ovoj priči moram da kažem da sigurno kvalitetan san ima ono barem malo udela. Još jedna jako važna stvar koja sigurno ima dobar uticaj na moj povećani nivo testosterona je trening. Iskren da budem, mislim i ono, osjećam da kada mi treninzi dugo traju i kad me umaraju, čine da se osjećam slomljeno i da to, ono, verovatno to nema dobar uticaj na testosteron. Ko prati priču, zna da se crossfit tako trenira, ja u zadnje vreme, ono, gledao sam da totalno skratim trening u odnosu na taj crossfit i da dižem teško u rasponu od 5 do 10 ponavljanja, ono, dođem, razmrdam se i radim radne serije sa pauzama oko 2 minuta i odmah na oporavak. Znači, ono,
kratko, intenzivno i oporavak. Ukoliko ti je naravno potrebna pomoć oko sastavljanja treninga, životnih navika, plana i ishrane, mislim da je jako dobra stvar da posetiš smartcoach.rs, sajt, u stvari platformu za moje online saradnje, gde ceo tim radi sa mnom na tome da svakome da dobar personalizovani program treninga, program ishrane, ali ono što je najvažnije, svu potrebnu podršku kako na dnevnom nivou da ostaneš na nivou zadatka, tako i ono da se odgovori na sva pitanja i da se preko videa ispravlja pokret. Vrlo važna stvar. I ajde sada da se dotaknemo posljednje stvari za koju mislim da je u velikoj meri uticala na podizanje mog testosterona sa 25 na 37 i uopšte dobar balans hormona, kontrola stresa. Pre godinu i po dana rodila mi se ćerka i priroda je tako namestila da svakom muškarcu skoči nivo prolaktina u trenutku kad mu se rodi dete. Istraži malo ako te zanima tu stvar, to je u suštini da ne bi imao visok testosteron i da ne bi jurio na sve strane, nego da bi bio kući, da bi bio blizu gnezda i da bi pomagao. Takođe, u tom trenutku sa ovog sveta, bukvalno u 20 dana se to desilo, otišla je moja majka i to je dosta tužan trenutak za mene, dosta hormona stresa i tako dalje. I onda u celom tom periodu, celi godinu i po dana, dosta multitaskinga. Nekako je biznis bio u povoju i tih desetak stvari sa kojima se ja sad bavim kada ih sabereš. Verovatno da je trebalo u tim trenucima dosta raditi na njima, ali pre jedno 6 meseci sve se to smirilo. Nekako dostigao sam stabilnu situaciju sa svim tim i mislim da je to ono jedna od najvažnijih stvari kada je kontrola stresa u pitanju. Dakle, da je sve mirno, da je sve predvidivo, da sve ima neku svoju evidenciju, svoje ljude koji se bave stvarima, to je ono u mom slučaju, i da jednostavno ono nema onih trenutaka kad nešto zaboraviš pa te zaboli ovde zato što nešto nisi uradio pa neko ili nešto ispašta zbog tebe. To je barem ono moj slučaj i ono što se dešavalo meni, i sada kada pogledam osjećam se mnogo mirnije i mogu da zahvalim svim ovim stvarima o kojima sam pričao, završno sa eto tim nekim opštim stanjem da sam postigao neki nivo u biznisu i da sada prosto mogu iz druge pozicije da se time bavim. Nadam se da je ovaj video bio koristan. Opet želim da se vratim na onaj trenutak sa početka videa da je jako pametno da proveriš svoje hormone, pogotovo one koje sam rekao na početku videa, i da onda zaključiš šta ti je potrebno, šta nije. Mislim da nije dobra opcija da pecaš na dinamit i da se trudiš da podigneš svoj nivo testosterona na bilo koji način, nego da jednostavno vidiš šta tebi treba i da se u skladu sa tim trudiš da te stvari optimizuješ. Osim toga, naravno, mislim da je za tvoj nivo testosterona jako dobro da se pretplatiš na ovaj kanal, da gledaš ostale videe, da me zapratiš na Instagramu i nemam šta više da ti kažem. Vidimo se ovih dana. Ćao!